Dobro večer, televizija Crkvenac, čudo neviđeno, usred sela, vulkan se pojavio odjednom, u zadnjim momentima ne znamo šta će da se desi, da li je to što je danas Mak Sveta najavljen, sad ćemo da vidimo, sve više i više, evo kamera, pričite malo bliže, Da li je to taj Smak Sveta? Sad ćemo da vidimo. Snimite još jedno. Vadi ga iz kadra, Majmun je jedan. I šta sam teo da kažem, da, ne znamo da li je to... To je u stvari bila ruda bakra. Ruda bakra je to bila. Ali ne znamo kod čega se zapalio da to vulkan, evo iz zemlje pravo izvire. Ovaj plamen, ej. Ne znamo šta će se desi. Sačekat ćemo još malo. Halo bro, majmure bro! Snimite još malo kadar, jedan kadar. Javljamo se kasnije sa novim detaljima. Za nekih pola sata u večernjem dnevniku, dnevnik 2 u pola 8. Hvala i doviđenja.